Fatma, čestitam ti na odličnim rezultatima prošle Hvala. godine, ne odličnim, nego fantastičnim, ovo stvarno može da se nazove tvoja godina. Cijele godine si ređala odlične rezultate i do 14 i do 16 godina, možeš samo da me podsjetiš šta je sve to bilo, mada je dugo nabrajati, ali ajde da krenemo bar od najznačajnijih. Pa imam baš puno osvojenih turnira prošle godine, osvojila sam dve prve kategorije do 16 godina, osvojila sam 5-6 turnira. A to sa tenis Europe govoriš? Da, tenis Europe samo. Dobro, dobro. Nekoliko dubova, tako da sam osvojila tri državna, da, zimsko. Da, to ono do 14 u Kruševcu, da, tako? Da, zimsko. 2014. Krajem 2017. u stvari, da. Da, 2018. I osvojila sam državno letnje do 14. do 16. Da, i sad si bila treća do 16. Da, tako, da, da. I osvojila sam, to je najvažniji turnir Masters. Jeste, jeste, to je, stvarno, svi smo ponosni kako si to odigrala. I eto, to je stvarno godina iz snova. Da. Si se nadala baš, nisi smela baš toliko da očekuje. Pa, Na početku, koliko sam recimo, trenirala i očekivala sam to, ali ipak baš uspešna godina. Da, da, da. A da li ima nešto što je moglo malo i bolje? Ono, pa, da žalim za Tarbom. Nisam bila u formi i baš žalim za Tarbom. A to je bio, da, negde kraj januara prošle godine, da, je li tako? Da. Da. E sad, možeš li samo da mi objasniš sa kim treniraš, ko je tvoj teniski trener, kondicioni i kako je organizovan jedan tvoj teniski dan, recimo kad nisi na turnirima u Novom Pazaru? Tenis treniram sa Rehanom Gicićem, kondiciju treniram sa Rifatom Ujanovićem. Ujutru radim 2 sata tenisa, pa između imam kondiciju i onda 2 sata tenisa. Nekad nemam kondiciju, nekad imam, ali tako inače organizovan dan. Dobro, što se tiče škole, kako si pa, organizovala? Uglavnom, dolazim na neke ispite. Kao učim ono vanredno? Da, vanredno. Idemo normalno u školu, ali vanredno dolazim, na primjer, na mesec dana radim neke ispite. I tako. Ili imaju razumevanje nastavnici? Da, baš imaju razumevanje, što se tiče toga. Dobro, e sad, što se tiče tvojih omiljenih tenisera i tenisera, da li imaš nekog? Pa, Ana Ivanović i Novak Đoković. Aha. Naravno da su iz Srbije, a i sviđaju mi se njihove stilove igre. Aha, a recimo neka aktualna teniserka da li ti se dopada? Ne, kako znači ne. Znači, navijala si za Kvitu? Da. Dobro. Eto, da li smo još nešto propustili? To je otprilike najvažnije, da. Tako? Svakako ćemo mi nabrojati sve tvoje uspehe i želim ti veliki, želim ti naravno da postigneš odličan rezultat sad i na Winter Cupu sa drugaricama i tako. E, samo da te pitam, kako ti je to da nastupaš, nije ti prvi put da nastupaš u okviru ekipe, šta je tu drugačije? Pa, nastupala sam više puta, tako da sam se navikla na taj osjećaj, ali uvijek voliš to druženje i tu atmosferu? Da, baš volim da idem sa drugaricama za reprezentaciju, to je. Video sam da se vi stvarno lepo slažete i tako. To je jako bitno, što se tiče reprezentacije, mnogo je bitno da se lepo slažemo. Da bude, da, dobri odnos. I mi smo van terena i dobre drugarice i to je... To sam video, da. Eto, hvala ti puno i srećno. Hvala vam.